Dobar dan, poštovani gledaoci, vi gledate petu epizodu emisije Dijalog u produkciji New Standard Media. Moje ime je Aleksandar Vujović, a naša današnja gošća je Ljiljana Smajlović, kolumnistkinja Nedeljnika, novinarka, predsjednica Suda časti UNSA. Ljiljana, dobar dan i hvala vam puno što ste prihvatili naš poziv. Dobar dan, hvala vam što ste me pozvali. Ako se slažete, krenut ćemo od vaše posljednje kolumne u Nedeljniku, gdje ste izneli jednu vrlo zanimljivu tezu, pa ću ja sam ukratko prepričati da vi ne biste ponavljali. Dakle, u aprilu 2012. mjesec dana pre onih čuvenih đurđevdanskih izbora, uhapšena su dva Albanca. Jedan od njih imao sina koji je zaposlen u Rockefeller fondaciji i koji je pokrenuo međunarodne nevladine organizacije i najmanje 20 domaćih nevladinih organizacija da lobiraju za njegovo puštanje. On je na kraju pušten, nešto kasnije, nekoliko godina kasnije on je došao u Beograd. Čini mi se da ste napisali da on bio zadužen za finansiranje na Zapadnom Balkanu u Rockefeller fondaciji i on je odlučio, odnosno Rockefeller fondacija finansira Crtu, BIRN i još mnogo organizacija i medija. Na kraju je taj čovjek dospio u vladu, to je cela poenta, u ovu novu vladu Prištine, kod Aljbina Kurtija, on je čak potpredsjednik vlade. I vi iznosite tezu da on ima vrlo jak lobi u Beogradu, čak i ako zanemarimo izjave opozicionih lidera, koji bile su dve izjave od strane njih dvojice, ali se vidi da on prosto u našem nevladinom sektoru i tom jednom delu inteligencije, da on ima neku vrstu podrške, da ga, odnosno njegov šef, Aljbin Kurti, da ga nazivaju patriotom i tako dalje. Koliki je uticaj tog čoveka, ne znam da li sam rekao, zove se Haki Abazi, koliki mislite da je stvarno njegov uticaj i da li bi bilo pametno za Srbiju s obzirom na našu snagu i s obzirom na okolnosti da uopšte potegne argument iz vaše posljednje kolumne i da prosto dovede u pitanje kredibilitet medija i nevladnih organizacija o čijem finansiranju je odlučivao čovjek koji sada sedi u vladi u Prištini? Pa, znate šta? Ja sam novinar. Ja ovim stvarima pišem zato što su ovo stvari koje ja slučajno dobro znam. Ja biram te teme, ne zato što su to najvažnije teme, recimo u vezi sa novom vladom u Prištini, nego i biram zato što niko drugi ko te stvari zna kao ja neće o tome pisati. A moj cilj je jedino da što više ljudi razume situaciju, verovali ili ne. Znači ja nisam imala namjeru da kažem vidiš su grozne ove nevladine organizacije, nego ja mislim da je strašno važno da svi razumemo ko je šta i šta ko radi. I čini mi se da bi u svakoj, mi kažemo normalno, ja Srbiju smatram normalnom državom, mislim da je u svakoj normalnoj državi normalno da se ovakve stvari znaju. I pravo da vam kažem, ja se prilično čudim kako je moguće da o tome niko pre mene nije pisao, zato što je to vrlo poznata stvar. Zanimljivo je da neko koji je živao posljednjih godina u Beogradu i družio se sa vrlo uticajnim i važnim ljudima, postane drugi zamjenik premijera, ali u stvari, pošto je prvi zamjenik iz ove koalicijone stranke, on je očigledno glavni čovjek Aljbina Kurtija. Nije on u Beogradu bio moćan zato što je vezan za Aljbina Kurtija, on je bio moćan zato što je vezan za Rockefellerovu fondaciju i zato što je imao jako mnogo novaca na raspolaganju i sve organizacije koje žele da rade više, a svaka organizacija koja se stvori, njena želja je da bude još veća, još jača i da dobija više novaca, nema u tome ništa loše. To je prirodno. E, on je čovjek znači, koji je napravio dobre veze i na neki način ja sam u stvari ponosna na činjenicu što ti možeš u Beogradu da budeš Haki Abazi, sin Hasana Abazija i da imaš, da budeš na uglednom položaju i da se družiš u Beogradu, te ljudi uvažavaju i tako dalje. Ja nemam sa tim nikakav problem. Ono sa čim imam problem to je da se to ne zna i mislim da je lepo da se to zna. Te organizacije koje sam ja spominjala, koje su se borile da se pusti Hasana Abazi, ja ne mislim da su one u stvari sa stanovišta njihovog plana rada i razloga postojanja, da su one pogrešile. U to vreme je, mislim, čini se da nisu samo njih dvojica bili uhapšeni. Bila su uhapšena i dva policajca u to isto vreme i to je nešto bilo odlično Ivici Dačiću u oči izbora da pokaže kako je on odlučan. Vi znate da je to vlada koja je upravo u to vreme ulazila u ono što će se posle nazvati briselskim dijalogom. I ovo je bilo odlično za Ivicu Dačića. Ja
Mislim da je Dačić bio u pravu jer je tako uspeo da naše neke potpuno nedužne ljude izbavi iz zatvora. To je više bio onaj reciprocitet koliko god da su svi odmah kritikovali Ivicu što se time služi. Ali organizacije koje Rockefellerova fondacija pomaže, ona bi ih verovatno pomagala i da to nije bio Haki Abazi, nego da je bio John Jones. I te organizacije imaju, po mom mišljenju, svoje mesto u društvu i ja mislim da uopšte nije loše da mi znamo koje su to organizacije, ko ih finansira i šta one propovedaju. Prvo, to je korisno zato što je to lakše nego da vi pratite šta radi Rockefellerova fondacija u Njujorku. Mnogo vam je lakše kad imate Jelenu Milić pa ona lobira za NATO i znate šta je još odlično kod tih organizacija ako vam je cilj da razumete šta se dešava. Znači, izražavaju se NATO interesi u našem društvu, a pritom često ćete čuti i ono što možda u Vašingtonu ne bi niko hteo još da kaže. Sjećate se, Jelena Milić je jedna od prvih ljudi koji su počeli da promovišu ono pravilo nećemo da zovemo novinare, nećemo da dozvolimo da novinari koji ne podržavaju NATO dolaze na naše konferencije da štampu. To je tad delovalo skandalozno 2012. godine kad je to Jelena radila, a sada je postao standard. To je sada postao standard Donalda Trumpa. Znači, vi često te male isturene organizacije, od njih saznate ono što ne biste saznali osim ako da postanete insider. Pa zar nije bolje da... To je kao lobiste. Znate, nama novinarima je na zapadu, ja sam radila kao novinar na zapadu, odlično je što postoje lobisti. Jer ti lobisti kad su dobri, oni raspolažu, njima su na vrhu znači, prstiju najbolji argumenti strane koju zastupaju. Mnogo je lakše razgovarati sa lobistom koji vam odmah da najbolje što ta strana ima, vi onda sučelite te argumente. Znači, ja uopšte nisam protiv postojanja tih organizacija, ja nisam protiv toga da se njima ne daje prostor. Meni je strahovito zanimljivo što one govore. Ja samo želim da svako u Srbiji razume ko gde radi, šta radi i mislim da je to razoznalo. Nastavit ćemo o nevladnim organizacijama. Samo preciziram ovo prvo pitanje. Dakle, ovde se radi o tome da je čovek koji je u vladi u Prištini, a Beograd i Priština vode pregovarački procesi, Priština i Beograd imaju suprotstavljene ciljeve i interese. E, taj čovek je odlučivao o finansiranju medija u Srbiji, a mediji utiču na atmosferu društvenu. Oni da. Imaju svoju ulogu u tom dijalogu. Vi to dobro znate, vi ste dugo godina novinar. Razumem ja vas. I nije čak ni to najgore. Znate šta je u stvari tu sporno? Taj čovjek je dok je bio u Beogradu nama rekao ja se borim za ljudska prava i za slobodu izražavanja. Međutim, on se za to izgleda borio samo dok nije dobio priliku da se bori za neke vrlo opipljive albanske interese na Kosovo. E, to je ono što je zanimljivo. Možete li vi s takvom brzinom da skinjete ovaj šešir i da odjednom do sad ste bili borac za ljudska prava, sad ste političar, ja sam sklona da mislim da je ta borba za slobodu izražavanja i da je ta borba za ljudska prava nekako vrlo usko povezana sa tim kako taj čovek doživljava kako treba Evropa da izgleda i koje mesto treba Srbi da imaju. E sada, ja stalno zagovaram tu tezu, nije stranim državama stalo do demokratije kod nas, nego do njihovih interesa. Meni je zato važno da ljudi ovo razumeju, da može neko da dođe i da ti sa istom uverljivošću kao i John Jones priča o tome da je on samo za ljudska prava, ali i John Jones bi bio isto tako zapravo pun predrasuda prema nama, kao što je, ili dobro, dakle, ovako. Ja pretpostavljam da Haki Abazi smatra da on uopšte nema predrasude i da on nije pristrasan, nego da je on prozreo prirodu srpskih veliko državnih projekata. Upravo tako. Ali ja pretpostavljam da je došao John Jones. On bi imao isti takav projekat, samo bi on bio više neproziran, jer on bi bio neki fini John Jones, on ne bi bio ništa u srodstvu ljudima koji su radili sa UČK. Tako da bi John Jones možda bio opasniji. Da, vi ste u pravu. Neobično je da neko danas je borac za ljudska prava i za najviše vrednosti evropske i zapadne civilizacije, a sutra će biti neko ko će reći ma nećemo razgovaramo sa Beogradom jer ćemo lakše da pritisnemo Srbe na severu Kosova. Jer je lakše pregovarati, njima možeš da zavrneš ruku, a sa Beogradom, pogotovo ako Beograd ima
barem neku personalnu podršku Angele Merkel i tako dalje, sticajem mnogih okolnosti, Beograd je teži pregovarač. I sutra ćemo mi verovatno gledati Hake Abazija kako pronalazi argumente za Albina Kurtija, da ne treba uopšte pregovarati sa Beogradom, nego treba videti, a onda će reći, a ne možemo ni sa Srpskom listom, koja je samo eksponent Beograda i baš nas briga što oni imaju 90% glasova, nego ćemo mi naći nekoga s kim da pregovaramo. Jeste. Prema tome, samo to nije svojstveno nevladinim organizacijama, to je svojstveno, ljudi uvek imaju neke projekte i ljudi se moraju ceniti po onome što rade, a ne samo po onome što ti govore. I to je ono što ja želim da naši građani razumeju i da imaju više u to uvida. Zato ja pišem o Hakiju Abaziju, jer se plašim da moje druge kolege, koji to sve znaju isto kao i ja, o tome neće pisati. Ajde da se još malo onda zadržimo na ulozi nevladinog sektora u Srbiji. Vi ste poznati kao neko ko je više puta javno istakao da ste tokom 90-ih sedeli sa predstavnicima Soroševe fondacije i State Departmenta. U isto vreme čini se negde, makar moj utisak, da nemate negativno mišljenje o ulozi otvorenog fondacije, otvoreno društvo u političkim procesima u Srbiji i o tom dijalogu, ili makar personalno Milanu Antonijeviću da nemate loše mišljenje, ali s druge strane, vi ste opet neko ko vrlo često ističe da neko ko dobija financije sa Zapada, odnosno da bi trebalo da bude normalizovan u našem društvu, se piše o tome da se neke nevladne organizacije finansiraju sa Zapada. I bili ste na čelu politike kada je novinarka Jelena Popadić uradila jedan izvanredan serijal tekstova koji je dosta alarmirao te nevladine organizacije, zvao se Putevi američkog novca u Srbiji. Koji je na kraju vaš stav o ulozi nevladnih organizacija u političkom životu Srbije? I evo, ako možemo konkretno o ulozi koju ima Soroševa fondacija u dijalogu vlasti i opozicije, pri čemu ja lično ne mislim da su oni nešto makar u javnosti pokazali da imaju neki naročito neko loše dejstvo, da oni imaju loše neke namere. Ali prosto, da li je za suverenitet jedne zemlje pogubno to što ne mogu da bez nevladinih organizacija sednu politički akteri unutra da se dogovore, koliko bi trebalo pustiti nevladinim organizacijama da uređuju tu vrstu dijaloga? Evo, samo prvo moram da vam se zahvalim na komplimentima za taj serijal Jelene Popedić. Jelena Popedić je delom i zbog tog serijala dobila, ona je prva dobitnica nagrade Aleksandar Tijanić za borbenost u novinarstvu. Ovo govorim zbog toga što Jelenu Popedić i danas mrzi čitav taj nevladin sektor i što ona još plaća cenu tog serijala, što uvredama na Twitteru, što nažalost i u svojoj redakciji. Nadam se ćemo imati prilike da je pozovemo ovde da gostuje. Da, dakle, znači ona plaća cenu tog serijala i u svojoj redakciji. Njen položaj se bitno promenio na gore nakon što sam ja otišla iz politike, pa i zbog toga imam neko osjećanje krivice i hoću da vam se zahvalim za to što govorite o Jeleni. A ja nisam ja samo sedela. Znate, ja sam radila u Vremenu, posle toga u Evropljaninu, Ninu. Znači, nisam ja samo sedela sa svim izaslanicima američkih predsjednika i State Departmenta koji su dolazili u Beograd da posreduju i razgovaraju sa Slobodanom Miloševićem, nego sam ja radila za jednu američku organizaciju koja je davala pomoć medijima. Ona se zove IREX. Ja sam bila njihov spoljašnji konsultant i, ako smem malo da se pohvalim, jednim delom sam uticala da ta organizacija finansira projekat gde će srpski novinari moći da izveštavaju sa suđenja Slobodanu Miloševiću u Hagu. To mi je pošlo za rukom pre svega zbog toga što to je bilo pre početka suđenja, kada američka ambasada i USAID u Vašingtonu nisu imali pojma na koji način će to suđenje da u stvari bude katastrofalno za Haški sud, a dobro za Slobodana Miloševića. I moj argument koji je tada prihvatila ambasada, verovatno u nadi da će Haško tužilaštvo da demaskira i uništi Miloševića, moj argument je bio Slobodan Milošević ne može da dobije pošteno suđenje u Hagu ako ne dobije pošteno suđenje u Beogradu. A u Beogradu će imati pošteno suđenje samo ako srpski novinari budu izveštavali iz Haga. To sad pominjem zato što sad je takva situacija nemoguća. Više niko u tako nešto ne bi mogao da ubedi nijednog američkog ambasadora. I ja sam nedavno u ime UNS-a pisala
američkoj ambasadi i pitala da li biste pomogli da neki srpski novinari izveštavaju i suđenja, sa ovih suđenja koje će biti kosovskim političarima, pa nikad me nisu udostojili ni odgovora. Ali ovo je važno za razumevanje uloge nevladinih organizacija. U vreme Slobodana Miloševića ja sam kritički pisala u Americi kao... Znate, ja sam dosta imam iskustva u Americi, delom se školovala u Americi, ja mnogo volim Ameriku. Ono što ja ne volim, to je da se najveća sila na svetu u Beogradu sada stalno ceni po tome šta ona kaže da su njeni ideali i ciljevi, a ne, da je ne cenim po onome što je ovde radila. Znači, ja to zalažem se. Međutim, meni je bilo lako da radim, pa čak i kao honorarni saradnik koji razume situaciju medijsku u Srbiji za Amerikance, zato što u to vreme Amerikanci su smatrali da je čin herojstva, da si ti protiv Slobodana Miloševića. I oni uopšte nisu stavljali uslove. To nije bilo politike uslovljavanja kada Amerikanci vam pomažu. Oni, ako ste vi protiv Slobodana Miloševića, ma pišite što hoćete, oni će da vam pomažu. To se posle rušenja Miloševića potpuno promenilo. I kad je počelo suđenje, a ja sam za NIN izveštavala sa suđenja, mislim da je ambasada bila prilično zgranuta i oni su, ja mislim, bili srećni da nekako izađu i da više to ne finansiraju. Dakle, ja sam radila za te američke organizacije koje su finansirale medije i ni sada još uvijek nisam sigurna. Tada mi se to činilo opravdanim kao što mi je bilo opravdano da nas Zapad finansira. I u ono vreme mi smo imali svi oko toga velike dileme. Moj, nadam se da se neće ljutiti Aleksa Đilas što ga spominjem, ali Aleksa Đilas, recimo, je uvijek bio protiv toga. On je meni govorio, Ljiljo, da vi niste počeli da primate novac sa Zapada, našlo bi se i ovde novac. Dakle, ljudi bi i ovde sami našli način da finansiraju medije koji bi kritikovali Miloševića. Moguće. Meni se tada činilo da je toliko neravnopravna ta borba i da je toliko teško bilo objavljivati nešto suprotno onome što je vlast htela, da je bilo opravdano uzimati donacije od svakoga koji je bio spreman da vam da. Znači, Soroš, Evropska zajednica u to vreme, Amerikanci i tako dalje. Naravno, prošlo je od tada dosta vremena i ja sam posle videla ponašanje tih zemalja. Znate, u ono vreme kada je bio rat, pa sad još ste vi mogli nekako i da mislite, ajde, kada se rat završi, pa ćemo onda da vidimo ko je kakav demokrata. A onda smo otkrili, jel tako, da zaista to nije imalo nikakve veze. Dakle, kada su lideri UČK sa rukama krvavim do lakata vodili Prištinu, ništa Beogradu nije pomoglo, što su u Beogradu bili na vlasti profesori pravnog fakulteta, ljudi koji su politički se vaspitali na Jeffersonovim papirima. To što vi imate nekog besprekornog profesora prava u Vojislavu Koštunici, to nije bio nikakav argument. I znači sve ono što su nam Amerikanci govorili, nismo mi protiv vas Srba, nego ne možete takve metode, ne možete da ugnjetavate manjine, ne možete da silom zauzimate gradove, da napadate Vukovar, Dubrovnik i tako, ispostavilo se da u stvari nikakve to veze nema sa demokratijom, nikakve to nema veze sa vrednostima zapadnim, to je imalo samo veze sa tim što su Amerikanci rekli, čekaj, ovde je naš interes ovaj, u Drugom svetskom ratu smo bili sa Srbima, sad ćemo da ostvarujemo nešto drugo jer se svet promenio, mi smo bili angažovani na Bliskom istoku, na Bliskom istoku smo morali da se zamerimo strahovito muslimanima, sad ćemo u Jugoslaviji da pokažemo da mi volimo sekularne muslimane i da samo gde su muslimani u pravu, da mi možemo da stanemo na njihovo mesto. Nije to na njihovu stranu, nije to jedini argument, ali to je delom bilo to. Dakle, ne znam šta je bilo pametno raditi i da li je to što smo radili bilo pametno, ali moram da vam kažem za novinara, to je bilo sjajno zato što smo mi pričali sa Holbrukom. Mi smo bili ta mali privilegovani soj novinara koji je imao priliku da čuje iz prve ruke. Možda su oni nas lagali, ali ja sam, vi kad ste dovoljno iskusni, vi možete da ocenite šta se dešava. To je strašno bilo zanimljivo. Nije u prirodi novinara da oni kažu neću da, hoću da znam manje, a ne više. I hoću sebi da uskratim ove kontakte i tako. Tako da sam ja u stvari
na kraju sam zaključila i sama, stvarno neka vrsta antiratnog profitera bila. I ja i moje kolege. Mi smo i profesionalno i na druge načine imali strahovitu korist od tih bliskih kontakata sa Amerikancima koji su posle toga, i kad je završen rat i kad je otišao Milošević, pogazili svaki srpski nacionalni interes ovde. I ja mislim da je moja obaveza da to stalno govorim, jer sam ja to videla, imam lično iskustvo na tom planu, ja sam svedok i ja o tome moram da svedočim, pa sad nek se svih tih 100 nevladinih organizacija mi se na glavu besno i nezadovoljno sruči. Ne znam, jesam odgovorila sad na pitanje, ali sam zahvalna na ovom pitanju zato što ove stvari treba razjasniti, a malo koga to interesuje. Jeste, u suštini izgleda se na kraju sve svode na namere čoveka. Ako ima dobre namere, on će te kontakte da iskoristi. Pitali ste za Milana Antonijevića. Znači, Milan, meni se čini da ovo što Milan pokušava da uradi, da je to dobro. I evo, sad ću da se poslučim rečima Gordane Čomić. Pa čekajte, ako ja želim da bude 40% žena u parlamentu i ako mi se pruža mogućnost da taj cilj ostvarim zato što Aleksandru Vučiću odgovara da razbije bojkotaški front. Možda, videli ste kako kritičari Gordane Čomić kažu pre godinu dana da ste to predložili, samo bi vas prezirno pogledali, ne bi vam to prošlo. Ali u tome, to je suština politike, da vi tražite saveznike, da politika bude sposobnost sabiranja, a ne oduzimanja. Lako se posvađati, lako je videti s kim nećemo da budemo. Pa ja sam bila deo tog petooktobarskog fronta. Čim se završio 5. oktobar, odmah su većina ljudi rekli, ma ja u stvari onu Koštunicu ne mogu očima da vidim. Ja nikad s njim ne bih bio 2 minuta, nego samo da srušim Miloševića. Sad ćemo mi njemu pokazati. I tako se sva ta borba za demokratiju pokazala kao nešto drugo. Dakle, ako vi nešto u politici hoćete da ostvarite, a meni se čini da ja sa Milanom Antonijevićem delim jedan cilj. Mi smo možda potpuno drugačiji ljudi. I ja sam učestvovala u tom hit tweetu sa njim i sa Aleksandrom Vučićem. Pa znate šta? Ja se sigurno mnogo više slažem sa argumentima koje je Aleksandar Vučić iznosio tada nego onim koje je Milan iznosio. Ali sam se nekako solidarisala sa Milanom zato što je Milan tada, činilo mi se, bio napadnuta strana od strane predsjednika Srbije i meni se činilo da je prirodno da mu tu pomažem. Ne znam zašto se on sam nije branio, ali kad se zateknete između jednog vrlo moćnog čoveka i jednog pojedinca iz nevladine organizacije, vi na tom terenu... Vi ste jednoj kolumni imali o njemu da je on... Jesam, da ja mislim da on pokušava da radi nešto što je dobronamerno. E sad, njegova je namera, činilo mi se, možda ja tu grešim, meni se čini njegova namera da se uspostavi dijalog i da bude moguće vratiti se u Skupštinu i da bude moguće glasati na izborima, da se poprave izborni uslovi, da prihvati i opozicija da su ti izborni uslovi bolji. Jer ja, znate, ja neću da branim ono što je SNS u parlamentu radio opoziciji. Ono je bilo strahovito nefer. Ono je bio vrlo nedostojan način parlamentarne igre gde vi dajete 300 amandmana da opozicija ne bi imala priliku da je ljudi slušaju kako obrazlaže svoje. I ja bih, da sam bila poslanik DS-a, ja bih se tražila žilavo načina kako da se protiv toga borim. Dakle, opozicija je imala razloga da bude nezadovoljna svojim položajem u parlamentu, mada, treba da kažemo i to pošteno, meni se činilo da je opozicija i tekako imala razloga da bude nezadovoljna svojim položajem kad je Gordana Čomić bila predsjednica, predsedavala Skupštinu. Mislim, i to smo gledali i smatrali smo da je to bio popriličan skandal. Međutim, danas je Gordana Čomić moj očigledni saveznik. Ja takođe mislim da treba da bude 40% žena. Evo, mogu tu samo da vas pitam. Koja je suština tog predloga? Zašto bi bila žena mandatorno u parlamentu ako je muškarac sposobnije žena? Ako imate 20 poslanika i 15 muškaraca... Da ja vas drugačije vam postavim to pitanje, pošto se ja sa tim pitanjem čitav život bavim. To je bila ona ključ u Bosni i Hercegovini komunističkoj. I pošto se razumem u ovu bitku žena, da li vi mislite da se ne mogu naći žene dovoljno sposobne da budu članovi parlamenta? Mislim da se mogu naći. Dobro, ako se mogu naći, zar onda nije logično da pokušate da vam sastav parlamenta bolje odrazi
vaše građanstvo. Zar to nije logično? Ali, ajde ja vama da postavim na drugi način. Zar vama nije logično da jedini kriterijum bude koliko je neko zaslužio, koliko nije je stručan? Nije to jedini kriterijum. Vi polazite od toga da nema dovoljno inteligentnih žena, pa ćemo mi sada morati neke divne muškarce da gurnemo u zapećak da bismo neke guske stavili na njihovo mesto. To nije tačno. Pođimo od toga da je sve tu i da se to sve može naći samo ako hoće neko da se potrudi. I vi sad govorite, iznosite zanimljiv argument koji videla sam da jedna moja koleginica iz nezavisnih medija, to ćemo sad pod navodnicima nezavisnih, to su ovi slobodni mediji koje razumemo Zapad se, finansira, videla sam argument koji ona jutros iznosila kako pitanje jednakosti žena nije pitanje procenata i zakona, već političke kulture. Pa ta politička kultura se upravo tako menja. A zamislite da ja pitam tu koleginicu našu, je li pitanje jednakosti LGBT populacije pitanje parade ili političke kulture? Zamislite da mi sad kažemo mojoj koleginici iz, ne znam, Insajdera, nemojte da ljude nerviramo s tim paradama. Dajte neka se promeni politička kultura, pa da ljudi to lako... to je ta ista stvar. Znači, nemojte da čekamo da se promeni politička kultura, nego dajte da stavimo više žena u parlament, da se ljudi uvere da ima žena isto toliko sposobnih kao i muškaraca i da ne bi pao nivo našeg parlamenta kada bi u njemu bilo više žena. Vi znate da se ovi argumenti vode svagde, da je u Norveškoj uspostavljen onaj princip da će se gasiti kompanije, to je sad prošlo od toga već 10 godina, da će se gasiti kompanije u kojim nema 50% članova poslovnog odbora da su žene. I onda su svi rekli, jel vama cilj da vi uništite norvešku privredu, jel vi hoćete da srozate naš menadžerski nivo, pa se onda ispostavilo se ništa od toga nije desilo i da u stvari i u Norveškoj, a ja verujem i u Srbiji, ima dovoljno inteligentnih žena da budu barem 40% u parlamentu. Vi znate da je u Evropskom parlamentu je taj isti standard, da mi jedne godine nismo mogli, baš u vreme Gordane Čomić i Dragoljuba Mićunovića, da pošaljemo delegaciju na parlamentarnu skupštinu jer nismo imali dovoljno žena. A pogledajte sada, da Gordana Čomić i Mićunović, kad su bili u većini, ništa ih nije brinulo koliko ima žena. Sad su u manjini, pa žele da se predstave kao borci za ženska prava. Da li bi ja sad trebala da kažem vidi ovih licemera? Ne, ja sam oduševljena da se neko bori za to da bude više žena u parlamentu. Mi se oko toga verovatno nećemo složiti, ali moj cilj je da vam kažem, znači Gordana Čomić je sada moj saveznik u nekoj političkoj bici. I ja ću da podržavam Gordanu Čomić i mislim da je suština politike nije u tome da ja i Gordana Čomić zajedno dođemo na vlast, nego je suština politike u tome da ako ja verujem u te kvote, ja verujem da se položaj žena neće popraviti dok im ne popravimo, dok ne nametnemo kvote njihovog prisustva. I ako mi je Gordana Čomić u tome saveznica, i ako Gordani Čomić ide na ruku to što Aleksandar Vučić želi da slomi bojkotaški front, pa ja sam oduševljena. Ja držim da je to je ono što kažu savršena oluja, sklop odličnih okolnosti. Ne mislim ja da ona nije trebalo da uradi to. Na kraju krajeva institucijama se i treba da se vodi politike, politički procesi. Samo imam taj ideološki, rekao bih, negde problem sa tom logikom, ali ja razumem da je to deo evropskih vrednosti, da Srbija, ako je se već opredelila za Evropsku uniju, da je zapravo to taj vrednostni sistem. Ali da vam odgovorim na pitanje oko Milana Antonijevića. Dakle, ja sa Milanom Antonijevićem verovatno nemam puno... ideološki zajedničko. Ali ja njega vidim kao čoveka koji pokušava da slomi ovaj što gore to bolje front. On i ja smo na istoj strani kad je reč o tome da nije nam cilj da nametnemo jedno gledanje da je ovde sve nemoguće. Treba leći i umreti. Zato što nemamo institucije, nije divan parlament, ima ljudi sa lažnim diplomama. To ništa nije tačno. Zato svi ovi borci protiv lažnih diploma, pa što su napravili univerzitete u kojim neko prodaje diplome, mislim. Dakle, sve je ovo borba i sve se mora ići kroz institucije sistema i ako Milan Antonijević se bori za to da se sastaje opozicija sa vlašću i da vlast učini neke ustupke i da opozicija učini neke ustupke, ja sam ta. Meni nije cilj da pošaljem poruku ovde je diktatura, ovde je nemoguće, ovde je na vlasti Hitler
i ne znam šta moramo da radimo, a pogotovo nisam za to, dajte da srušimo sve, pa onda možda kad bude morao zapad da se umeša, onda ćemo možda mi doći na vlast. Ja ne znam više ko smo mi, ali neću da mi više dolazi zapad i da... Zato što mislim da nikom sa zapada nije stalo do naših demokratskog razvoja i zato mi je sumnjiva svaka varijanta u kojoj se kaže hajde da sad sve skršimo i sve obesmislimo pa da jednog dana dođe Felipe Gonzales i pomogne da mi formiramo ekspertsku vladu. Ja u te stvari ne verujem. Može se desiti kroz 6 meseci da Milan Antonijević i ja budemo na potpuno suprotnim pozicijama, da tada i Milan kaže moraju vanredni izbori, ovo je skandal, ali ja trenutno Milana vidim kao nekoga ko pokušava da pomogne da se napravi neki kompromis. Prema tome ja ga nazivam čovekom dobrih namera. I dok se ne dokaže suprotno, ja ću tako da mislim. Da, u suštini delim vaš utisak. On ne ostavlja utisak čoveka koji ima loše namere. Prosto je samo pitanje u kojoj meri bi nevladine organizacije trebalo da učestvuju u organizaciji našeg političkog života. Ali da pređemo na drugo pitanje. Pomenuli ste tu reč famoznu diktatura. Vi ste neko ko je za vreme i ove i prethodne vlasti bio na čelu politike. U oba navrata ste otišli na jedan, pa pomalo rekao bih i neuobičajen način ako se slažete. Koje je vaše mišljenje o stanju medija, pošto je to jedna od najvažnijih tema danas u našem političkom dijalogu. Kakvo je stanje medija bilo tada, kakvo je sada? Delite li utisak da su mediji, naročito provladini, danas za nijansu brutalniji nego tada, ali da imate za nijansu recimo više raznoglasja? Jer nije baš argument koji se može tek tako odbaciti ako recimo ljudi koji su na vlasti ili konkretno predsednik stalno ponavlja vi imate na dve televizije, na broju 1 i 2, potpuno su opoziciono nastrojene, recimo, a to su u stvari, to drži kompanija SBB, te televizije na broju 1 i 2, tu kompaniju više od 50% Srbije, ako se ne varam, ima kao svog kablovskog operatera. Šta vi mislite, evo, dodatno pitanje, ovoj kampanji N1, kako su oni ugroženi zbog celog tog njihovog spora sa Telekomom, i ako smem da dodam, Filip Rodić je primetio nedavno u tekstu da su oni izbacili RTRS, da nisu nikoga pitali, to je Radio Televizija Republike Srpske, a da je ostala federativna ova bošnjačka. Zašto se tada, na primjer, da li je tada RTRS imao pravo da pokrene istu kampanju, da alarmira međunarodne institucije i tako dalje? Dakle, prvo pitanje je odnos medija, a drugo, ako možete za ovaj slučaj, N1 samo da odgovorite. Znate kako za odnos medija? Vi ste rekli kako su sada provladini mediji brutalni. Mislim da je to tačno kad je reč o otvoreno provladinim tabloidima. Oni su u političkom smislu mnogo brutalniji nego pre. Ali, i jedna možda televizija. Ali samo da kažemo da ti tabloidi koji su brutalni, ako poredimo sa prethodnim periodom, moja je teza takođe da u prethodnom periodu uopšte nije bilo opozicionih medija. Ja ne uzimam to ozbiljno. Mi se kaže, bio je jedan radio, Fokus i bio je Pečat. Dakle, to smatram toliko malo da skoro nije za pominjanje. U onom periodu posljednjeg predsjedničkog mandata Borisa Tadića, apsolutno nije bilo opozicionih medija i nije bilo nikakve potrebe da neko bude brutalan. Pošto u stvari nije bilo neke, postojala je borba, ali ta borba kroz institucije. I, znate, meni je zanimljivo, sad se govori, sad građanska opozicija, ova demokratska opozicija koju sam se ja zalagala da dođe na vlast 5. oktobra, oni stalno sad govore o podeljenoj Srbiji. I Srbija je stvarno strašno podeljena, ali Srbija je bila isto ovako podeljena i pre 2012. samo što ona većina je tada uopšte nije imala svoje medije i ona nije ni znala da je većina. Ona je, ili barem da predstavlja najmanje 50% Srbije. Dakle, postojala je polarizacija, samo što ta druga polovina zapravo nije imala
možda ni svest o tome da je učutkana, ni priliku da kaže, pogledaj, Srbija je podeljena. Već se činilo da je Srbija jedna jedinstvena zemlja. Dakle, jeste, tabloidi su jako brutalni jer je i priroda političke igre jako brutalna. Možda ne samo zbog toga, ali u svakom slučaju ako vi hoćete da branite vlast, ako ste uz vlast, a neko stalno sugeriše vlasti da je diktatorska, fašistička, ako Vučića stalno porede maltene sa Hitlerom, mislim, čak i oni koji ne porede sa Hitlerom, jeste gledali onaj intervju Tamara Nikčević sa Milom Đukanovićem, ona kaže, zar ne da Srbija ponovo kao 90-ih koristi Srbe u Crnoj Gori kao sudetski Nemci što su korišteni? Ona hoće da kaže kao što je Hitler koristio sudetske Nemce. To su, izvinite... Najemni sintagme, totalitarno zlo od naše opozicije. Samo hoću da kažem, nema brutalnijeg poređenja. Dakle, toga ranije nije bilo jer se stica utisak da smo svi isto. Znate, ja se sećam u nekoj zapadnoj ambasadi, na nekom ručku sam iznela na poziv, na pitanje gosta koji je doputovao iz Madrida o medijima. Ja sam rekla, pa nema opozicionih medija, a Sonja Lihta mi je rekla, a pečat? Pa zamislite, pa to je 100 puta gore od onoga kad Milošević digne Vreme da pokaže Holbru. I kaže, šta, nema slobode medija, pa jeste videli ove novine? Ja sam tad radila o Vremenu, pa zato podsjećam na to i zato što je moj kolega Žare nedavno umro. Dakle, sada postoje opozicioni mediji i zato je jasno da je zemlja polarizovana. To doprinosi utisku o žestokoj polarizaciji. Mi smo sad to je produbilo polarizaciju. Dotle da sada, ja mislim da mi jedne druge moramo da pitamo da li ti u privatnom životu voliš duboko nekoga ko glasa drugačije od tebe. To je najdublji vid polarizacije. To je kad ono se dođemo dotle da ako ne misliš kao ja, ti očigledno nisi pristojno ljudsko biće. To je stvarno opasno. Ja u tome mrzim da živem, eto zato podržavam Milana Antonijevića. Ne bih u tome živela, nego u nekoj zemlji gde ljudi razumeju da ako sednu zajedno, možda mogu, ako saslušaju argumente svojih protivnika, možda će da utvrde da ti ljudi zapravo misle nešto vrlo slično kao i mi, samo što to ispoljavaju drugačije, ali misle da će to za njih bolje da obavi ovaj poslanik, a ne onaj poslanik. A to ipak nije ta, znate, ono, mi smo deo čovečanstva, vi ste monstrum ili tako nešto. Tako da, jeste, mediji su glavni problem, ali kad slušate moje kolege iz opozicije i moje kolege iz opozicionih medija koji mrze da im se kaže da rade u opozicionim medijima, onda vi vidite da u stvari ne radi se o tome da nema slobode izražavanja, nego oni ne žele, opozicioni političari ne žele da gostuju u medijima. Oni žele da uređuju te medije, jer su dugo uređivali te medije. I otkako je počeo taj dijalog u kom je posredovao Milan Antonijević, ja smatram veoma dobrim to što sam uočila da su provladini mediji počeli mnogo više da pozivaju opozicione političare i opozicione aktiviste. Ja mislim da je to dobro. Ja mislim da ih pre nije bilo dovoljno na RTS-u. Ja mislim da je to dobar rezultat. I evo sad ću da vam kažem, ja sam nedavno, pre nekoliko dana, u ime Udruženja novinara Srbije, pošto predsjednik nije mogao da dođe, ja sam išla na razgovor sa Tanjom Fajon i Vladimirom Bilčikom i oni su me pitali šta se desilo otkako je započeo dijalog, imali promjena, ja sam rekla, čini mi se da je pozitivna promjena to što opozicioni političari, možda oni ne gostuju mnogo više, ali ih pozivaju emisije. I sad oni nalaze razna razloge zašto da ne prihvate te pozive, ali ipak premalo su gostovali i premalo su pozivani i imaju... Opravdane su njihove kritike da ih nema. Sa druge strane, ono što, i to mi se čini da je dobra, nešto što se dobro desilo kako je počeo dijalog, a ono što se loše desilo, rekla sam ovako, vodi se strašna bitka između dva, ne znam kako da izgleda, provajdera, dva provajdera United Medije i Telekoma, jedan je državni, jedan je multinacionalni,
čak i ako ne ulazimo u to ko je od ta dva, te dve kompanije u pravu, ono što ja smatram lošim je što je u međuvremenu, otkako je počeo dijalog i otkako su posljednji put tu bili Fajon i Bilčik, jeli, jedna velika i po mom mišljenju dobra redakcija N1 je potpuno upregnuta da brani poslovni interes svojih gazda. Ja to ne smatram dobrim. To je kao da sam ja bila glavni urednik politike i da se borim za interese, ne znam, EPS-a. Pa da sad uređujem politiku tako da ne dam da se kritikuje EPS zato što oni imaju akcije u politici AD koja je vlasnik i tako. Znači, i to piše u kodeksu novinara. Ne smeju novinari da se bore za poslovne interese svog gazde i to je nešto što je na neki način što je negativno. To je nova pojava, naglašenija nego što je bila pre, dok nije počeo sukob tih titana, jeli, ovog državnog i ovog multinacionalnog. To je nešto što je gore. Ja smatram N1 televiziju važnom televizijom. Ja mislim da je zaista važno da ljudi mogu da gledaju N1 televiziju. Ja sam na SBB-u zbog CNN-a, zbog N1 televizije. Bilo bi mi užasno da to izgubim. To je, meni je to bitno. Ja moram da imam taj CNN jer ne mogu da pratim prilike u Americi. Ali neću sada da tvrdim, neću da nekog ubeđujem da televizija N1 ne vodi kampanju za svog gazdu, da televizija N1 naglašeno poziva ljude koji će da se rado uključe u tu propagandnu političku kampanju. I čak sam primetila, ako ste videli, glavni urednik Nina je bio korišten u toj kampanji sa jednom izjavom koja je izgleda bila malo skraćena. I kada je došao uživo povodom Ninove nagrade u redakciju kao gost, on je izbegao da se svrsta uz N1, uz neku ocjenu, je to malo komplikovani komercijalni disput u kom ne želi da podržava jednu stranu. Dakle, nije bitno ko je u pravu. Bitno je da građani imaju priliku da čuju jedne i druge. Znate, ja mislim da RTS zapravo nije bio mnogo bolji u svojoj istoriji nikad. Sad možemo o tome da mislimo ovako ili onako, ali mislim da ne bi mogao N1 da preuzme ulogu javnog servisa. Da je N1 jedna možda čak i oštrije angažovana televizija na jednoj strani nego RTS. Ali je važno da građani mogu da sami procene i da imaju pristupa. Znate, ne može niko nikog da natera da kupuje politiku. Vi ste pomenuli sad kako sam ja odlazila iz politike. Odlazila sam na razne načine. Ja nisam besna zbog načina koji sam otišla, zato što ne mogu ja da očekujem. Ja imam jedno viđenje uređivanja novina koje ima veze sa mojim iskustvom. I sa mojom istorijom, i sa mojim životom. Ne mogu ja da kažem da je idiot svako se ne slaže sa mnom i da svak kome se ne sviđa način koji je uređuje, to znači da je on protiv slobode, pravde, visokih interesa, zapadnih vrednosti. Nije tačno. Na tu stvar se može gledati potpuno drugačije. Politika je list koji je jednim delom u državnom vlasništvu. Svako ima pravo da misli da država Srbija ima pravo na ovakvu ili onakvu politiku. Ja to dopuštam, samo što ja nisam mogla da dozvolim da se politikom upravlja ili da se u politici odlučuje tako na način na koji derogira ulogu glavnog urednika. Ali ovo što me najviše brine kod nas, ono što ja smatram stvarno sa trenutno najočiglednijim simptomom problema. Ste videli, više niko se ne pokušava, čak ne pokušava ni da kaže koliko je ljudi bilo na nekom protestu. Zato što su zaplašeni. Vlast je zaplašena da ne bi dala podstrek demonstrantima. Da joj... To je vaša teza od pre nekih pola godina. Da, ali to je tačno. I tu se tačno, ništa nije tačno promenilo na bolje. To je ono zbog čega sam ja očajna. Kad čitate u Parizu, izvinite mi, u svakoj zemlji ljudi kažu, policija kaže ovako, organizatori kaže ovako, ovde ni jedna ni druga strana više nema hrabrosti da kaže koliko ljudi. I to se, i čak je bez. Jeste videli kad je Jelena Nasonović dala sad intervju, ona je rekla, kad su pred uoči nove godine, prošle godine, počeli da opet da broj ljudi. A kad sam ja u to vrijeme govorila, čini mi se da je manje ljudi,
To je takvu omrazu i bes na vas izazivalo. I sad se ljudi plaše besa, jel, tih potrošača, čitalaca, gledalaca. Pa to je stvarno, pokazuje da nije samo država ta koje se novinari plaše, nego da tu postoji mnogo različitih stvari, a da je ta polarizacija i odnosno ta uniformnost, to jednoumlje i sa jedne i sa druge strane, je vrlo važan neprijatelj profesionalnom novinarskom radu. Nadam se, mi nećete zameriti. Htio bih samo da vas dopunim. Pomenuli ste profesionalnu etiku na televiziji N1. Kad je bio bojkot Ninove nagrade, oni su 18 pisaca je potpisalo bojkot i N1 je pravila emisiju o tome. Oni su pozvali dva čoveka koji misle isto. Oni nisu pozvali nikoga od 18 ljudi. Pričuma ljudi vrlo različitih ideoloških, političkih profila. Muharem Bazdulj se potpisao, tako dalje. Ja razumem da oni neće da pozovu nekoga ko bi tamo previše nešto pričao o stvarima koje njima ne idu u prilog. Ali ja mislim da u redu je, ima i drugih medija koji nisu profesionalni. Ali čini mi se da N1 negde insistira na svom profesionalizmu više nego svi drugi, a opet tako nešto im se dogodi. Ali hajde da pređemo na sljedeće pitanje. Nedavno održana jedna tribina u oktobru u organizaciji Peščanika. Zvala se Nije filozofski ćutati na Filozofskom fakultetu i tamo jedna od urednica Peščanika, Svetlana Lukić, rekla nešto što bih ja ovde citirao, kratak je citat u pitanju. Svi ljudi, mediji, intelektualci koji budu imali razumevanja za bojkot, svi mi, misli se na bojkot izbora, svi mi živimo od donacija iz Evropske unije i zapadnih zemalja. Da li ćemo mi uspeti da opstanemo ili ćemo biti kažnjeni jer nismo poslušali prijateljske savete da treba izaći na izbore po svaku cenu? E sad, vi ste neko ko... kome se ne dopada termin lažna elita. I moje pitanje je prosto kako drugačije nazvati ljude koji otvoreno priznaju da imaju problem da zagovaraju i politički deluju u skladu sa svojim uverenjima, ako su ta uverenja suprotstavljena nalozima, interesima ili prijateljskim savjetima, kako se izrazila Svetlana Lukić, njihovih donatora. I da li ti, evo, ako uzmemo sada situaciju u Crnoj Gori, da uzmemo i taj primer, ako se jedan deo inteligencije u Beogradu, nevladnih organizacija i medija, tako prononsirano zalaže za ljudska prava, za demokratiju, zašto oni nikada ne pominju stanje ljudskih prava i demokratije u Crnoj Gori, gde je prilično očigledno da su ljudska prava dela građana Crne Gore na neki način ugrožena, i odnosno vi imate čak i neku vrstu apologije vlasti u Podgorici, danas je jedan od pripadnika te elite napisao da je Milo Đukanović crnogorski Mojsije. Kako vi posmatrate te ljude i kako drugačije nazvati tu vrstu elite koja je prosto spoljno finansirana i u skladu sa tim, utisak je da oni u skladu sa tim prilagođavaju svoje političke stavove i javni angažman kompletan? Jel mogu samo jednu malu digresiju? Znate, ja dok sam to radila kao novinarka Vremena i bila sam konsultant američke organizacije. Dragan Bojošević, Ivan Radovanović i Slavko Ćuruvija su me pozvali da pređem da radim u Evropi. Ja to mene u početku nije previše zanimalo, ali onda sam sebi rekla, čekaj, bolje da idem da radim u organizaciji koja se ne finansira od američkog novca. Volela bi da budem i ja malo novinar negde u nečemu što se finansira srpskim novcima. Boga mi nije prošlo 3 meseca, došao mi je Slavko Ćuruvija, mi smo ušli u sukob sa Miro Marković, sa Slobodanom Miloševićem i Slavko mi je rekao kako da ja dođem do nekog zapadnog novca, mi nećemo opstati. Tako da ta priča o tome ko se finansira kojim novcima, ja stvarno nju znam na bolan način iznutra, na različitim nivoima i u različitim periodima su različite odgovore sam nalazila na to pitanje. Ali kad je Svetlana Lukić u pitanju, nisam sigurna da na isti način vi i ja tumačimo njenu izjavu. Ja mislim da Svetlana Lukić ovde kaže ja sam bojkotaš, možete vi da i Bilčik i Varhelji i kogod hoće da me nagovara, Makalister, američki ambasador, Grenell će uskoro da počne da govori izađite na izbore, ona u stvari kaže ja vam neću izaći na izbore, ja sam bojkotaš i baš me zanima hoćete li mi ukinuti donacije zbog toga što sam bojkotaš i ako mogu ja da
pokušam da pogodim, mislim da ju neće niko naći i mislim da neće niko biti kažnjen što se opredelio na bojkot i mislim da to Svetlana Lukić vrlo onako vešto i gospodski iznela i ja je tu podržavam. Ja sam tako ponašala kao ona, ja sam bila konsultant američki i nikad nisam stala da sebi kažem je li ova preoštra tvoja kritika američke uloge ovde kad sam govorila da su ovde Amerikanci počinili ratne zločine i tako dalje. I to dvoje mi nije bilo u koliziji. Ja sam smatrala da to treba da guram i mislim da Svetlana u stvari to pokušava da uradi. To sa lažnom elitom, ja se tome nekad podsmevam. Ali Svetlana Lukić nije lažna elita. Znate, možete vi da ne prihvatate i da kažete Peščanik i njih finansiraju i tako, ali na neki način to je to što postoji. To je jedna vrsta novinarstva. Ne znam da li idete na taj sajt, imaju sjajne prevedene tekstove. Mi ih prenosimo vrlo često na sajtu. Pa, ne mislim ja da govorim. Tamo nema šta pametno za popriti. O tome vam govorim. Dakle, to su sve stvari koje su potrebne u nekom društvu, ako hoćete da znate. I to odlično prevedene. Ja sam isto što hvalila te prevode sa sajta. Dakle, Dakle, ako me pitate za to zašto se iste vrednosti, zašto isti principi, odakle dvostruke aršini, pa to vam je priča mog života. Ja samo o tome pišem. I jeste primetili kako prolazim s toga? Ja sam u poslednje vreme strašno na udaru zato što ja kažem, pa čekajte, ovo se dešava i u boljim kućama, kako ja to nekad šaljivo kažem, to strašno mrze moji kritičari i protivnici i to postalo skoro kao neka kletva. Sad će Ljilja Smajlović da kaže da toga ima i u Americi. Ali u stvari, vrlo smo mi slično društvo. Ja sam sam svojevremeno primetila da Amerikanci sada više liče nama u onom periodu kad su Amerikanci počeli da rešavaju naše probleme kad su nam rekli vi to ne umete. To ne može tako, da vam objasnimo kakvi treba da budu vaši mediji. Sećate se ona priča da smo... Meni je posebno bolilo to što u ono vreme teza je bila da niste imali tako odvratne medije, ne bi vam se desio rat. A pogledajte Ameriku. Da je uspeo ovaj opoziv, ja uopšte nisam sigurna da ne bi izbili oružani sukobi negde u Ajda. O tome se javno govori, mogućnosti da, grede. Da, sjećate se da je tamo, ja sam živjela u Vašingtonu, na ivici sa Montgomery County, tamo vrlo blizu bi neko je stavio bio znak u kom je rekao liberals get your guns. Liberali spremite oružje ako budete rušili Trumpa. Dakle, strašno me ljuti kad ljudi ne dozvoljavaju da se mi poredimo i svi govore, ma nismo mi Švajcarska. Ma nismo mi ovo. Nedavno se desilo da je jedan ovde visoki evropski funkcioner, kada je neko na RTS-u rekao, pa evo BBC-u šta se dešava, oni su rekli, e baš ste našli sa BBC-om da se poredite. To je strašno nekorektno i nepošteno, zato što naš čitav proces pridruživanja Evropskoj uniji je samo poređenje naših akata sa njihovim aktima. Znači sve je komparativna analiza i sećate se u vreme komunizma, vi se ne sećate, ali u vreme komunizma bio je ovakav način. O Sovjetskom savezu se sudilo na osnovu komunizma. Znači, na osnovu toga što Sovjetski savez kaže vodimo vas sve u komunizam. Pa se sad prema njihovim ciljevima ocenjivao Sovjetski savez. A kada Amerikanci dođu, onda kažemo, a šta radite crncima? A to je bilo ne zato što mi smo imali veliku empatiju prema crncima, nego smo hteli da kažemo vaši su aršini dvostruki. Vi se gore ponašate prema svojim crncima nego mi prema, ne znam, Albancima, Romima, Mađarima, nije bitno. E sada je najjača sila na svetu i najjača vojna organizacija u istoriji čovečanstva ima status kakav je nekad imao Sovjetski savez i komunizam i oni sada traži da se o njima sudi samo na osnovu njihovih visokih vrednosti, a nikada na osnovu toga šta su uradili na terenu kod nas. Ja se protiv toga bunim. Nedavno sam gledala jednu koleginicu iz nezavisnih medija, pa ona na nekoj tribini kaže, neću sad da budem kao Ljilja Smajlović, ali zaista i na zapadu ima problema sa medijima. I sad ja nešto kad nju slušam, ja pomislim, Bože, evo pogledaj,
I meni dođe Tamara skroz uverljivija kada o tome govori nego ja. Ja vidim da ona, iako o tome zna mnogo manje nego ja, nekako mi je uverljivije kada ona kaže ima problema, jer ona to govori sa stanovišta njenih slušalaca iz najboljih namera. Ona poredi da bi našoj strani pomogla, a Ljilja Smajlović poredi da bi ukazala na logičke greške u našem rezonovanju. Dakle, svi vole da porede, ali samo tamo gde im to ide u korist. Ako im ne ide u korist, onda oni kažu ne može se to porediti. Sve se može porediti, tako se može porediti i situacija u Srbiji sa situacijom u Crnoj Gori. Ono što meni trenutno nedostaje u Srbiji je da me neko tačno obavesti kakve vesti gledaju ljudi u Crnoj Gori. Mogu li oni da gledaju dnevnik RTS-a? Mogu li oni da gledaju Novaka Đokovića? Da li je istina da još od pre 10 godina može se gledati RTS, ali ne dnevnici? Da li je istina da tamo ne postoji opoziciona televizija? Zašto mi gledamo samo na Facebooku ove Litije i Molebane? Zašto tamo niko ne pita gde je uključenje? Gde je razgovor sa ljudima, šta osjećaju oni koji izlaze na sneg u Litiji i tako. Dakle, mora se isti standard, uzimajući u obzir stepen razvoja i tako dalje, primenjivati. Mi imamo pravo da pitamo kako je Srbima u Crnoj Gori, ali opet sad ću da iskoristim samo da kažem da mi je strašno odvratno raspirivanje anticrnogorskog sentimenta, da mi je strašno nesimpatično bilo kada je Ivica Dačić rekao da vidimo malo koliko su lojalni ovoj državi. To je pogrešno. A znate šta ne bi bilo pogrešno? E, ne bi bilo pogrešno, na primjer, kad neko zabrani Matiji Bećkoviću i Aleksandru Rakoviću da uđu u Crnu Goru, ja imam vlažne snove o tome kada bi mi stavili na spisak, ne znam, predsjedništvo DPS Mila Đukanovića, i kad se oni pojave na granici, a dolaze ovde stalno, imaju stanove, decu na fakultetu, mi kažemo, jao, izvinite, molim vas, ali vi ste izgleda našim akademicima zabranili da uđu u Crnu Goru, mi smo neku meru reciprociteta, nadam se da to neće dugo trajati, nadam se da vam neće biti prevelik problem, ali danas nećete moći u Beograd da pređete. E, to je nešto o čemu ja sanjam. Bez ovog prostakluka, nek nam Crnogorci ovde iskažu lojalnost kako je Tuđman tražio od Srba 1991. Dakle, postoje, u pravu ste, dvostruki su aršini. Ono što se traži od Srbije ne traži se od Crne Gore. I nažalost, dobar deo ovdašnje inteligencije, ništa im to ne smeta. To je ta podvala, znate. Ja sam nedavno rekla jednom mladom kolegi u emisiji nekoj, pa i vaši donatori su vaše dvorište. Ne možemo mi da koristimo onu komunističku, nećemo da gledamo u tuđe dvorište. To ko vas finansira, to je vaše dvorište. Morate i o tome da se izjasnite. Kad smo kod negledanja u tuđe dvorište, ja razumem sad tu logiku njihovu, ok, mi smo nezavisna država, Crna Gora je nezavisna država, mi se mnogo ne mešamo u stanju ljudskih prava, tamo ne komentarišemo, ali nemojte onda komentarišete u Republici Srpskoj. Oni svaki put kad se desi bilo šta u Republici Srpskoj što bi njima moglo da posluži da jeli vitlaju tom verbalnom mačetom ljudskih prava, demokratije i slično, što je sve u redu, ali zauzmite isti aršini prema Crnoj Gori i prema Republici. I posao novinara da nalaze ta mesta koja pokazuju da aršin je isti. Ja mislim da je to možda jedan od najvažnijih poslova novinara. Tako je, slažem se sa vama, a ajde da prokomentarišemo ovo što je sada najaktuelnije, to je ovo zvanično usvajanje odluke o spuštanju cenzusa na 3%. Da li to na neki način može da ugrozi bojkot koji je dobar deo opozicije najavio? I šta je uopšte svrha tog bojkota ako, recimo, imamo na umu da Edi Rama vlada u Albaniji sa 21,6% ljudi koji su izašli na izbore? Znači, ukupna izlaznost na izborima je bila 21,6%. Šta očekuje naša opozicija? Oni su imali jedan skup ovde u Kombank Areni koji je bio onako dosta energičan. Moj utisak je negde oni prevelika očekivanja imaju od bojkota. Evo i da im u najboljem scenariju šta oni mogu da ostvare. U najboljem scenariju za njih šta je krajnji cilj njihov. Hoće li oni uspeti da delegitimišu
našu vlast, odnosno legitimitet vlasti koja će se formirati nakon tih izbora, ako znamo da recimo njima Evropska komisija, evropski zvaničnici, mislim i američki, preporučuju pa nemojte bojkot, to nije način i tako dalje. Šta je uopšte njihov dugoročni cilj i da li je ostvariv? Pa čekajte. Mislim, ima smisla akcija koju vode opozicione stranke. One nemaju... Slušala sam opet jednog kolegu iz nekog medija finansiranog zvane koji kaže zašto bi neko izlazio na izbore. Izbori su bitka za to ko će doći na vlast. Ako nemaš šansu da dođeš na vlast, šta ćeš na izborima? To je naravno jedan cinični, nihilistički pristup politici. Ja sam malo pre objašnjavala, politika treba da bude, ako želiš da ima više žena, ti se udružiš sa onim ko će da pomogne da taj cilj ostvarimo. To je politika. Ali ako ti je politika samo to kako ću doći na vlast, onda ti sebi kažeš, čekaj, bolje da kažem da je ovde diktatura i da ne izlazim na izbore, da bih možda mogao sa tim da uđem u neki naredni krug razgovora. Ali vi ste sami rekli da brojke, da su dvostruki aršini i da brojke ništa ne govore. I da ono što, kad imaš zapadnu podršku, onda možeš sve, što se vidi na primjeru Mila Đukanovića i što se vidi na primjeru Edija Rame. A kad imaš uslovnu zapadnu podršku koju ima Aleksandar Vučić i kad imaš kosovski problem i kad imaš, i kad znaš da Zapad stalno traži tačke pritiska na vlast u Beogradu, onda svi znamo da bez obzira na to što danas i Amerika i Evropa govore izađe na izbore, mi onda znamo da sutra, ako se Aleksandar Vučić bude protivio nečem, što nekom da da neki ustupak koji se od njega bude tražio, onda je vrlo lako reći, gospodine Vučiću, ili se vi sećate da su vaš legitimitet pod senkom? Da se vi sećate one velike kampanje bojkota protiv vas. Nije jednostavno. Ja volim da se služim ovim primjerom. Kada su bili izbori 2016. svima se činilo u Americi da će da pobedi Hillary Clinton. Jedna od važnih tema između Baracka Obame, onog šefa FBI-a, šefa CIA i Hillary Clinton je bilo kako da privolimo Trumpa da prihvati legitimitet izbornih rezultata. I njemu je stalno postavljano u predizbornim razgovorima pitanje, gospodine Trump, hoćete li prihvatiti rezultate izbora? A on je govorio slično kao naša opozicija sada. On je rekao, čekajte malo. Ma ne, ne. On je ovako govorio. Imamo 500 listova u Americi. Od tih 500 listova, 498 je podržalo mog protiv kandidata. Sve televizije osim jedne su na njenoj strani, jesu to pošteni izbor? Ne znam, vidjet ću. To je činilo takvu nervozu da su CIA, FBI, Obama i Hillary-ni ljudi su u tome učestvovali, razmišljali šta će da urade Trumpu ako on pokuša. Znači, to se ozbiljno spremilo. Šef, iako je izgledalo da će Trump sigurno da izgubi, opet se vrh države pripremao kako da brani legitimitet izbora. Reći ćemo da je on bio Putinov čovek, reći ćemo da je... Znate, ono, mislim, to je sad sve poznato. Međutim, pošto je Trump pobedio na izborima, onda su oni okrenuli taj argument na opačke i rekli izbori su bili nelegitimni. On je u stvari Putinov kandidat. On je ovo uspeo uz pomoć Putinovog mešanja u naš sveti izborni sistem i tako. Dakle, to je ozbiljna opasnost. Niko ne želi niko ne želi da dođe na vlast koja je pod nekom senkom, bez obzira što ti ljudi nemaju, što možda opozicija nema ubedljivu neku masu iza sebe. Tako da to nije laka stvar. I taj 3% je reakcija Aleksandra Vučića. On pokušava da privuče što je moguće više grupa građana. Sada će porasti apetiti mnogima da bi možda mogli da uđu u parlament. Ja mislim da je to dosta pametna njegova taktika sa stanovišta njegovih interesa, što se u ostalom vidi po ovom besu sa kojim je to dočekano
u opoziciji, to je sada malo ipak primamljivije. Sad će da probaju neki i onda, znate, jer ideja je bila da ostanu Dačić i Vučić sami u parlamentu i da onda kažemo, ma jesmo li mi Belorusija, ili ovo Lukašenko, ili ovo Severna Koreja. Ako porastu politički apetiti malih grupa, ako ljudi uđu u parlament, svakoj vlasti je prijatnije da kaže imam čitav raspon političkog mišljenja. Zato Aleksandar Vučić stalno govori dajte da vratimo stvari u parlament. Mislite, će njegov legitimitet u očima Zapada zavisiti od njegove spremnosti da bude popustljiv u pregovorima o Kosovu? Jer oni, kao što ste rekli, ne mogu da mu kažu samo u jednom trenutku ti nisi legitiman i da prosto aktiviraju plan B. Pa znate šta? Legitimitet svakog lidera i male i velike zemlje zavisi samo od toga koliko ima podršku na izboru. Dakle, kad se nađu 7 najmoćnijih zemalja sveta, u tih 7 pojedinaca mnogo više ima uticaja i više se gleda sa, i više imponuje onaj koji upravo dobije izbore od onoga koji se jedva održava. Dakle, vaš legitimitet uvek zavisi od procenta birača i Zapad zna da će biti lakše pritiskati svakog lidera Srbije ako on nije naročito stabilan. Zato je Zapad uvek ovde vodio neku politiku, sećam se ono kada je Koštunica postao premijer, ni pošto da DS ulazi u koaliciju, nego nek bude jaka opozicija. I uvek su nam to objašnjavali kao briga za demokratiju. Zdravo je da postoji jaka opozicija, zdravo je da bude sve prisutno. Prema tome, Vučićev rejting i na Zapadu zavisi od iste stvari od koje zavisi njegov rejting i ovde, ali naravno zbog ovog dvostrukog aršina o kom govorimo, to je vrlo je lako to promeniti, reći pa ovo je zemlja u kojoj ljudi neće da idu na izbore jer im je jasno da su izbori unapred završeni. Dotakli smo se teme Kosova. Ne znam da li ste ispratili, pretpostavljam da jeste ispratili, da bismo uskoro mogli imati 4 zapadna političara koji se bave temom odnosa Beograda i Prištine. To su Grenell i Palmer iz Amerike i od strane Evropske unije Lajčak i Borel, Španac, komesar Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost. Čini li vam se da to sve veće raznoglasje u politici Zapada na Balkanu može na neki način biti iskorišćen od strane naše vlasti, da se nađe neki prostor da se taj pregovarački proces malo otegne do nekih povoljnijih spoljnih okolnosti koje se očigledno menjaju u našu korist, ako pretpostavimo da ono što smo imali pre 10-15 godina nije išlo u našu korist, jer je tada faktički, kako se govorilo, ceo svet protiv nas. Meni se čini da vi polazite od teze da je za nas dobro da vreme prolazi. Onda vam je najbolji saveznici su vam bili Haradina i Albin Kurti u tome. Pa ja mislim da oni jesu radili indirektno na njih možete da računate da će oni da odugovlače. Ali mi nemamo razloga ni da se žalimo što je sve više ljudi uključeno, zato što, pogledajte, ako zaista bude Lajčak, to je stvarno gotovo neverovatno. Da Evropska unija, sećate se onog raspoloženja 2008. kad su trčali ko će pre da prizna nezavisnost Kosova, sada postavlja za pregovarače i posrednike u pregovorima ljude iz dve zemlje koje ne priznaju Kosovo. To je toliko nepravedno prema Kosovu da meni dođe da kažem pa čekajte, vidite li šta vam rade. Sećate se kad Borel kaže, jedna od njegovih prvih izjava, to je stvarno bilo drsko i onako izazivački. Barem ja da sam Albanka sa Kosova, ja bi se bunila do neba. Kad on kaže, pa to je jedan težak problem, ali ja razmišljam da ih zatvorimo u manastir pa dok se ne dogovore. Čuju, manastir. Pa dakle vam asocijacija na manastir. Zatvorimo ih u manastir. Zamislite kako je to zvučalo Tačiju, Haradinaju, da Kurtiju. Da rekao u pregovaračku sobu. Pa to vam kažem. Da. Mislim, ne kažu u podrum baze. Inače, da vas podsjetim, malo pre smo pričali o tome kako je Albin Kurti, zahvaljujući delom možda i Hakiju Abaziju, ovde dočekan kao mladi političar koji nema nikakve veze sa onim ratnim vremenima. To je stvarno nepristojno, jer je Albin Kurti bio predstavnik one izuzetno zahtevne, ne znam, neću da kažem ekstremističke, ali znači on je radio za čoveka koji je smatran
da, komandantom političkog krila, Demačija, a znate kako je, znate što ovdje se zaboravlja, znate kad se Demačij povukao? Demačij je podneo ostavku na taj položaj kada su ovi u Rambujevu prihvatili da se malo odgodi ultimatum Srbima. Znači, Demačij je bio toliko ogorčen što je Tači pristao da se još mjesec dana to odugovlači, da je podneo ostavku. E to je sad, znači, Albin Kurti je radio za čoveka koji je bio radikalniji i zahtevniji od Tačija u vreme kada je Madeleine Albright se spustila i čučnula kraj Tačija da ga moli u Rambujevu da pristane na sporazum. Prema tome, nije, ovo su neprijatne vesti za Albance, ali ja na srpskoj strani kad se nalazimo, ja moram da kažem, to su sve male razlike. Te razlike između Amerikanaca i, mislim da su nebitne razlike između Grenela i Palmera, jer tu je Grenel jedino bitan, a Palmer uopšte nije bitan. Ali Evropljani su do te mere sada sami sebe izbacili iz igre kad nemaju više tu šargarepu da nam mašu pod nosom, da su Amerikanci trenutno imaju to preimućstvo i pokazuju Evropi da ona tu ne može ništa, a da oni još uvek imaju makar tu kartu. Ali stavite, žele... koji Amerikanci? Jer vi ako kažete Palmer nije bitan, negde se smatra da je on zapravo izaslanik onoga što se kolokvijalno naziva duboka država, ali to su ljudi koji vode američku spoljnu politiku i koji su mnogo Trumpovih inicijativa sabotirali. Ali zašto onda mislite da je samo Grenell važan? Zašto mu neće i ovdje sabotirati politiku? To je moguće, to ste u pravu. Ali mislim, Grenell je taj koji odlučuje. Znači, ne može Palmer da kao izaslanik nešto promeni. Može tu sve da se skrši, ko zna koliko će da traje i Grenell i tako dalje, ali nije Grenell ovdje poslao. Grenell je čovjek koji je na toj političkoj uzlaznoj liniji. Nije njega ovdje Trump poslao da on ovdje bude poražen. Razumete, postoje ljudi koji mogu nešto da rade, pa eto sad vidjet ćemo, da budemo i mi tu prisutni, pa da Evropljani nešto ne urade što nama nije u interesu. Ali Grenell nije taj. Grenell je neko ko nešto gura, on će da ima uspeh. Pa sad, pošto poto, evo, ta železnica, koliko sam razumela od ovog Bakija Anđelkovića, ta pruga ne postoji. Ali ovdje se to proslavlja kao uspeh Grenellov, što je on dogovorio da se železnička saobraćaj uspostavi, tamo pruge uopšte nema. Trebalo bi tračnice ponovo staviti. Znači, u tom smislu ja kažem, Grenell je došao da uspe. I šta god on ovdje uradi, to će biti proglašeno za uspe. Pa već je proglašeno. Yes. Ja ne verujem u taj, u to neki brzi rasplet i tako dalje. On je očigledno dolazio da im kaže pravite vladu, nemojte da mi idete na živce. I oni su vrlo brzo napravili vladu. Znači, I oni su počeli davno da igraju. Sećate se, Tači, kad dođe na pregovore u Berlin sa Macronom i Angelom Merkel, on poseban publicite da činjenici da se video sa Grenellom. Znači, on je znao koju će ulogu, a Grenell tad još nije bio imenovan. Tako da, uza sve ovo, i što je Borel iz Španije koja ne priznaje, i što ako bude Lajčak iz Slovačke koja ne priznaje, sve je to u stvari ista politika sa nekim malim nijansama i za nas se stvari nisu bitne, nego je prosto, mi smo bili u tako lošem položaju da je svaka ova sitnica, mi je vidimo kao veliku šansu. Ali u stvari je to sve unapred protiv nas postavljeno. Dobro, mislite, sve to potvrđuje tezu da se treba malo čekati. Ako se te makar sitnice sada dešavaju, možda će se za nekoliko godina malo krupnije stvari. A znate čemu je problem? Što vi ne možete da kažete ja hoću da čekam. Eto, to naravno ne možete kažete, to se slaže. To je prokletstvo te igre. Da. Znači, vi morate da se pravite da ste vi najproaktivni, da vi jedva čekate da se stvar reši i ja pretpostavljam da bismo i nas dvoje slično govorili kao i Aleksandar Vučić. Ja jedva čekam da se... Da, pitanje je samo, naravno, pitanje je samo da li oni imaju svest, a meni se, ja sam sve sigurni da imaju. Naše političko rukovodstvo, meni se sve više čini da oni odugovlače, evo godinu i nešto dana nema pregovora zbog ovih taksi, ali ajde da prokomentarišemo i američku politiku. Vi ste poznati kao neko ko vrlo detaljno prati
američku politiku, gledate CNN i tako dalje, to stalno ističete. Tamo sada u Demokratskoj stranci se događa nešto što je, čini mi se, nedovoljno ispraćeno, pa ne čak samo ni u našim, nego čini mi se u američkim medijima. Bernie Sanders je po svim anketama najpopularniji. On je prestigao čak i na nacionalnom nivou Joea Bidena pre nekoliko dana. To sam čitao juče, ne znam da li ste stigli. Ali, ne, ja to sve čitam, ali sad je u nekoj mrtvoj trci u ovom New Hampshire-u. Da, dobro, sad je ovaj Buttigieg skočio, jeste. Ali Buttigieg, bar se tako smatra, on nema realne šanse kao Bloomberg i Biden da pobedi, ako je on čovek duboke države do... Mislim, tako su ga čak tamo mediji proglasili. On je radio za CIA-u, koliko mi se čini bio zaposlen. Tako da on je baš čovek koji njima odgovara. Neki ga zovu i američki Macron. Pitanje je da li je izgledno i sve izglednije da će se u Americi dogoditi situacija da se na izborima u novembru takmiče dva čoveka koji nemaju podršku te američke elite koja već decenijama upravlja tom zemljom, nego su obojica politički outsideri. I da li je u tom slučaju izgledno da se ponovi ono što se dogodilo u Britaniji, kada je Boris Johnson veoma ubedljivo pobedio kandidata sličnog profila kao Sanders, Corbina. Oni su negde socijalisti, rekao bih, previše su skloni tim socijalističkim idejama za taj anglosaksonski kontekst. Oni se ponose time što imaju takvo uređenje političko i ekonomsko kakvo imaju. Čini li vam se da je izgledna ta situacija Trump protiv Sandersa? Ne. Ne čini mi se, mada bih se složila da taj establishment, duboka država, rade protiv Sandersa i pre 3 godine i sada, iako vide da on jedini može, evo danas sam gledala, on ima među njegovim biračima 46% je mlađe od 45 godina, svi ostali, svi njegovi protivkandidati imaju između 10 i 15% birača iz te mlađe, a to se smatra tim nekim rezervoarom glasova. Ono što meni zanimljivo je da ja vidim slično sa našom situacijom. Mislim, vi ste u pravu, Trump, Sanders je sličan kandidat Trumpu utoliko što on takođe stoji na čelu jednog društvenog pokreta. I ako bi on postao kandidat i ako bi u trci za predsjednika rekao mladima prvo sve vaše dugove za fakultet ćemo otpisati, to može da bude jako moćno i da ljudima još neke stvari obeća, to bi moglo da bude vrlo zanimljivo. Sa druge strane, kako je moguće da Pete Buttigieg tako odskoči? Znate, ja ne verujem da je to zato što je on taj kandidat multinacionalne korporacije. Sigurno nije zato što je on homoseksualac i što on često zna na tom CNN-u koji ja gledam. Ne biste verovali. On čovek u političkoj kampanji kaže, a što mi je muž napravio sinoć divnu večer? Pa čekajte, to je stvarno neobično. Mislim, to je neobično i u Americi. Ja imam utisak da je ta njegova privlačnost dolazi iz ovog što ljudi žele nekog novog, nekog mlađeg, nekog za koga, koga nisu videli da je dovde u korupciji. Tačno u korupciji najviše, ali i u ovom domunđavanju, mešetarenju unutar stranke i tako dalje. Tako da je to zanimljivo videti. Imam utisak da deo javnosti shvata da su propast ta stara imena, da to ništa nije uspelo i da se mora nečem novom, a opet ovaj establishment se strašno opire tim novim ličnostima. Nemam pojma ko će biti kandidat, ali bi bilo zanimljivo gledati da taj sukob Sanders-Trump. Međutim, znate, nije stvar u tome ko je ličnost, nego kakav je ovaj ostali kontekst. Dakle, ako ih stavimo u vakum, onda je Sanders strahovito privlačan kandidat. Ali ako nisu u vakumu, nego su u nekoj Americi, gde sve one brojke idu uzlazno, gde je ranije, ne znam, 46% ljudi mislilo da stvari idu odlično, a sad je 66%. Znači, Sanders bi možda bio, ili Biden je možda bio odličan protiv kandidat Trumpu pre 3,5 godine, sad bi bio bedan protiv kandidat. Dakle, ne dešava se, političke bitke se ne dešavaju u vakumu, nego u konkretnoj situaciji. Trump sad dosta dobro stoji, iako on nije uspeo da podigne
jeli, tu svoju bazu na više od 43%. Ali je ona stabilna na 43%. Znači, u stranju bili liberalni mediji u slučaju izbornog okršaja Donalda Trumpa i Bernija Sandersa, na čijoj strani bi bili mediji poput CNN-a, recimo? Da, to je dobro pitanje, ali opet bili sigurno na strani Sandersa, da. Po mom mišljenju, da. Da, moguće. Ja delim vaš utisak da se negde hoće bilo koji novi kandidat i jedna devojka iz kampanje Bernija Sandersa je rekla Joe Bidenu, on je 5 decenija u član kongresa, a sad će on kao da popravi stvari i tako dalje. Ljiljana, puno vam hvala što ste pristali da budete naš gost. Ovo je bilo poslednje pitanje i nadam se da je ovaj razgovor gledaocima bio koristan. Hvala vam. Poštovani gledaoci, bila je ovo 5. emisija Dijalog u produkciji New Standard Media. Želim vam prijatan ostatak dana.